Dobar dan, gledate Klikere, kviz dečije televizije. Moje ime je Rade, naravno. A ime mog današnjeg takmičara i gosta je Dušan. Dušane, reci ti nama čime se ti baviš u slobodno vreme? Kako provodiš ove dane, slobodne dane? Pa sad idem na glumu. Ideš na glumu, dobro. Da, na glumu. Dok teče školska godina, idem na matematičku radionicu i na fiziku. Pa dobro, gde to ide zajedno, gluma, matematika i fizika? Pa, gde si našao taj spoj? A ja, o Bože, što vidite vi kako svestranih ljudi što ima. Ja ošao na glumu bez veze, mislim, nije bez veze, nego s jedne strane matematika i fizika, s druge strane gluma, pa rekao, ali dobro. I kako ti se dopada, naravno, matematika i fizika? Šali se, ne, gluma i to. Pa odlično, odlično, spremamo predstave, imamo premijere i to super. Sjajno, pa ti si u nekom pozorištu, jel? Pa da, dečja pozorišna radionica Doma omladine u Kragujevcu. Dobro, nažalost izgleda te već uhvatilo, ali dobro, šta da se radi, šta je tu je? Reci ti meni, da li si spreman da izabereš svoje pitanje prvo? Pa može. Ajde, pucaj. Pitanje broj 1. Kaže ovako. Najčešće je od platna. I služi da naše prozore zaštitimo kako od sunca, tako i od komšijskih pogleda, jel? Ime ove platnene zaštite je? Zavesa. Ili ti ono što se spušta? Roletna. Roletna, može, da. Zavesa roletna. Plavi klikeri, prvi poen. Pa, da, tako je. Prvi poen je tu. Dobro. Biraš sledeće pitanje. Dva. Dvojka. Aha, evo ti matematika, fizika. Kaže. Odredi pravilo po kome se ređuju jeli brojevi u kvadratu na ekranu i koji broj treba da stoji umjesto znaka pitanja, a da se ne naruši pravilnost ređenja brojeva u njemu. He! Dva. Dva je tačan odgovor, nema problema. Pa ljudi, čovjek ovako rešava kvadrat. To je pretpostavljan za tebe mala maca, ono, bez problema i nisu neki komplikovane neke cifre sad, nešto ono, 100, 300 hiljada. Kaže ovako, od broja iz druge vrste oduzmemo broj iz treće vrste, tako dobijeni broj pomnožimo sa 3 da bi dobili broj iz prve vrste. Pa imamo. Kaže, 6 manje 4 jednako je 2, pa puta 3 je 6. Pa imamo 5 manje 4 je 1 puta 3 je 3 i 3 minus 2 je 1 puta 3 je 3. Mislim, kako bi ja to sad jeli drugačije. To je zeleni. 5 poena si osvojio za sad. Zeleni kliker ulazi u igru. Bože, drugi plavi već. Već drugi plavi, pošto se ovo ponavlja. Pa to nevjerovatno odmah na početku. Pa treći plavi, eto, vidi. Dva pitanja, odmah bonus, ovako. Ej, s koski. Bez koski, što bi se reklo. Dakle, osmi poen, žuti kliker. Samo pitaj, ne skitaj. Dakle, kad nisu jasne boje, pitajte. Nema neko vam i meša te klikere. Idemo dalje, biraš sledeće pitanje. Broj 3. Bio jednom jedan car. I imao kozije uši.
taj se car zvao kako? Trojan. Trojan sigurno, u cara Trojana kog je uši. I za to, žuti kliker, plavi i žuti. Dakle, 10 poena paket knjige si već osvojio, plavi četvrti. U šta je ovih plavih? Žuti kliker. Nagrada za 10 osvojenih poena je komplet knjiga koje dodeljuje izdavačka kuća Draganić. Telefon 157-159. Dobro, drugi žuti, bit će ovde svašta. Biraš sledeće pitanje. 4. Ako se za neku voćku kaže da, se njena sorta zove dženerika, to znači da je ta voćka šta? Jagoda, malina, šljiva, drenjina? Šljiva. Šljiva, tako je. Šljiva dženerika, eto priče. Pa se peče neka rakijica, pa neki jao roštilj. Ovo je koji kliker? Crveni, jeste. Dobro, ali rakijica na neko ladnije vreme nije sad baš za... Ali dobro, malo kad je... Žuti, tako. Zeleni. Samo pitaj, zato kažem, nemoj da mi bude neke zabune tu. 15, pa ljubičasti. Ljubičasti još nismo imali, znači fure ga skroz tamo u ćošak negde. Da ostavimo mesta za bonus neki već ili šta. Biraš sledeće pitanje? A, broj 5. 5, kaže. Među pojmovima koje vidiš na ekranu, pronađi one čije značenje najpribližnije pojmu reverzibilan. Reverzibilan ili šta? Privremen. Nije privremen, bre, nego... Bumerang je, recimo, reverzibilan. Povratan. Povratan? Pa nemoj da se... Šta sada kažem više od ove pomoć? Pa nemaš, 17 poena već. Zeleni jeste. Treći zeleni upada u igru. Da, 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 bit će to 20 poena i osvojen paket knjige i paket diskova. Žuti treći. Za osvojenih 20 poena komplet muzičkih diskova dodeljuje Hi-Fi Centar Beograd. Telefon 011-3291-700. Žuti, žuti, žuti. Da, da, žuti. Dakle, žuti upada, treći žuti, 23. poen, bez problema. Idemo dalje. Pitanje broj 6. 6, kaže. Ovim imenom zvalo se staro tračko pleme u severoistočnoj Srbiji i smatraju se za najstarije stanovnike ovih prostora. Pominje ih još helenski istoričar Herodot i Tukidid u 5. veku pre naše ere, a ime ovog tračkog plemena bilo je kako? Kako da pomogneš sad ovo... Na... Počinje na T, recimo, ne, mislim... Tarabići. Ne, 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 to su braće Tarabići, to nije to, nema veze, to Tarabić prorok je ovo, nego pleme, pleme koje je najstarije na ovim prostorima, to... Ti je otišao baš u kremnu, a Tribali se zvalo pleme. Jesi čuo za Tribale? Nisam čuo. Dobro, šta se ne znam, to se nauči, šta sad? Kako smo krenuli, nije strašno sad ovaj prozir, još i nije ništa. Ostalo je ovde nama još puno toga. Biraš, koje pitanje? 7. 7, kaže. Među pojmovima koje vidiš na ekranu pronađi one čije značenje najpribližnije pojmu živac. Ili ti šta? Nerv. Nerv, sigurno. I crveni kliker. Na, da vidimo sada, crveni. Mislim da nismo imali dosta, ne vidim ovde ništa. A, sad vidim. Dobro, drugi crveni od 24. poen za sada. 8 ili 9? 8. Već više od 15 godina jedan od najpopularnijih rock'n'roll bendova na ovim prostorima su Party Breakersi, jel? Njihovu beskompromisnu svirku u mnogome obeležava i glas lidera, dakle pevača je. Ovog benda koji se zove Zoran Kostić, a ljubiteljima je mnogo poznatiji po svom nadimku, odnosno kao Zoran Kostić. Lepi. Lepi. Zoki. Ma nije, za Party Breakers si pevač, pa... Cane, lepi Cane. Jaoj, sad kako... Nešto mi te... Pa koju muziku voliš da slušaš? Pa uglavnom... MTV sad nije baš cijelo, ali... Dobro, neki mainstream, ali do, okej. Mada si tu sa Canetom si zatajio, dobro. Deveto. Slušaj kako glasi deveto pitanje. Kako
tako nazivamo granu biologije koja ispituje odnose živih bića prema sredini u kojoj žive, odnosno ispituje odnose živih bića jednih prema drugima. Danas pod ovim imenom podrazumevamo i borbu za očuvanje prirode, a to je ekologija. I još 3 poena, 27 poena i još 3 klikera i da vidim sada na kojem smo mi tu zeleni. Mada džaba sad zeleni, sad šta je tu? Drugi zeleni, vidi. Pa koliko je to? Aha, da, 2 zelena i 1 ljubičasti. Ali dobro, nema sad tu nekih izmena već velikih. Za malo sportsku opremu falilo nam tu još nekih malo bonusa, ali šta da se radi, no paket knjiga, paket disko osvojen. Ostaje nam još jedna igra. Pretpostavljam da znaš propozicije. Znam. Jesi spreman? Pa jesam. Idemo. Kad se samo setim. Cena. Asortimana. Peti Beta je prava inspiracija. Deco, od 26. augusta do 8. septembra šaljite svoje crteže na temu Peka Bete. A najbolje čeka 20 glavnih premija i 100 paketa. Ja sam Bete, Peka Bete. Vreme sad. Foka je isto što i tuljan. Ne. Eto vidim. Prvo, pa kako? Pa jeste isto što i tuljan. Dobro, sad, šta sad kako? Šta sad tu ima da jeste isto što i tuljan, a... O Bože, pa nešto ovaj dane pitalice. Tu mi slabo ljudi, nešto čini. Ne znam da li je to do koncentracije šta li, ali... Jesi ti čuo za ovaj sinonim? To je drugi naziv za foku. Pa čuo sam, ali... Ali klikeri ne rade, pa znao sam. Vidim ja nešto tu za tajlo. No, gledali ste klikere kviz Deči televizije. Moje ime je Rade, Bane Nikolić, autor kviza. Imaš kliker? Igri se.